Pretpostavljam da si u vezi, ali kriješ. Šta volim narodnjake? Pretpostavka da mrzim Leo. Pretpostavljam da pušiš i da si jako naporan. I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Okej, ne znam previše da se derem zato što je trenutno 3 posle ponoći. Evo, ne znam da li možete da vidite, 3, 2. Ljudi, nisam snimao dugo za YouTube i evo sad sam seo posle možda 3 meseca da snim novi video. Da, inače, ako vam izgledam umorno, šamućeno, znači meni ste mutni, tako da ni ne vidim kameru, ali ako ja vama izgledam umorno, šamućeno, da, to je zato što je sad 3 ujutru, ali ja sam bio u fazonu, ok, Andrija, moraš da kreneš da snimaš za YouTube, moraš da se aktiviraš znači sad ono, ozbiljno, i bio u fazonu, stalno to kažem i kao kažem, dobro, sad je kasno, kao sad je 3 ujutru, sad ne mogu da snimam video, sutra ću. I onda ga sutra ne snimim. Tako da sam sad rekao, sad ćeš da ga snimiš, pa makar došle, nemam pojma ni ja, gradonačelnik makar došao na vrata da mi kaže da ne smijem da snimam video, ima da ga snimim u 3 ujutru, tako da evo sad, sve u svemu, sve mi se muti, brate, nikad mi se nije mutilo ovako, a nisam pijan, majke mi. Ajde da pređemo, 0303. Moram da vidim šta to znači, inače ja gledam to kao neki debil ljubavni sat i da vidim šta će da mi se desi. Ljuba... 0303, osoba koja vam se sviđa misli na vas. Jao, slatko... Samo još kad bi znao koja mi se sviđa. Osoba koja vam se sviđa je zaljubljena u vas. Jao, slatko... Super, samo još da se smislim koja je to tačno osoba, da bi znao koja je to zaljubljena u mene i koja se ja sviđam. Pa joj se ja javljam. A sad ajde da pređemo na video. Stavio sam vam na Instagramu da mi pišete pretpostavke o meni. Vi ste pisali, ja sam odabrao najzanimljivije, evo tu su. Tako da ću ih ja čitati i odgovarat ću na njih. Ima dosta ono, napadačkih pretpostavki koje ja pretpostavljam da su ti narko... Šalim se, ne. Okej, previše sam se zaneo, tako da ajde onda da krenemo od prve. Uglavnom, vi ako imate neku pretpostavku koja nije u ovom videu, a želite da mi je postavite, ja ću da snimam drugi deo ovog videa, tako da pišite dole u komentarima i da bi znao da je to nešto za video, vi pišite pretpostavka za video je da. I onda mi napišite koja je vaša pretpostavka i ja ću snimiti drugi deo ovog videa, a sada ajde da pređemo na video, obavezno bacite like, share i subscribe. Okej, smorio sam. Kaže, Andrina Nišlika, na početku su fanpage-evi, kaže, hraniš se zdravo, treniraš i voliš da izlaziš. Da li se hranim zdravo? Ne. Znači ja se kao trudim sad da jedem što zdravije, ali da se kao da sad ja kažem jao, ja sam ono veličina, fitness ili kao za tu ishranu, ne znam kako se to zove, osoba koja jede samo zdravu hranu, kako se zove ta osoba? Sve u svemu, da se hranim zdravo, ne hranim se, zato što dosta ubrzano živim i onda stalno jedem fast food, stalno za doručak jedem neke gluposti, ono kupim pola štapa čajne da bi na brzinu samo pojao kad treba negdje da odem, da ne bi morao ništa da spremam i tako jedem te nezdrave stvari, hleba. Najviše inače volim da jedem kisele krastavčiće ujutru, to mi je znači omiljeno. Kaže, treniraš i voliš da izlaziš. Treniram, da, nekad, nekad ne. Nisam baš ono najredovniji, nimi teretana život, idem. Sad zbog korone sam malo prestao zato što malo mi je rizično da idem kao sad u teretanu. Nije zato što se ja plašim kao korone, ali ne znam, nekako mi... Dele mi mašta malo neodgovorno, tako da mogu da se strpim mjesec dana da vidim šta će da se desi jer sad ima stvarno puno zaraženih, pa poslije ću da cepam. I da li volim da izlazim? Tu i tamo, više, u većini slučajeva najviše volim da ostanem kod kuće. Kaže, da ne voliš toliko da budeš na društvenim mrežama je pretpostavka. Pa, to je istina, ali ako evo, na primjer, gledamo sad Instagram, na primjer, ja sam 1000 puta rekao da većina vas ne vidi moje najlepše trenutke u životu, a to je zato što ja uživam u tim trenucima i ja, dosta ljudi mi kao i zamera da ne pokazujem previše svog privatnog života, ali to je zato što ako se ja na primjer negdje lepo osjećam, ja totalno zaboravim da imam društvene mreže, da imam telefon i onda ja uživam u tom trenutku, što je to stvarno dobro s jedne strane, jer stvarno treba uživati u nekim, u svim trenucima lepim u životu, a ne kao gledati da se to snimi za društvene mreže, ali s druge strane ako se baviš poslom kojim se ja bavim, trebalo bi da te stvari podeliš sa svojom publikom. E, ja to ne radim, to je veliki problem. I onda eto, da li volim da budem na društvenim mrežama? Uglavnom sam na društvenim mrežama kad mi je dosadno i onda bude i moj content možda malo u nekom trenutku dosadan, ti na primjer Instagram story, zato što ih snimam samo kad je meni dosadno. Kad mi je zabavno, ja zaboravim da ih snimim.
I, a ok, kad sam tužan, opet ne snimam Instagram story, tako da mene vi vidite samo kao jednu ravnu liniju, a to zapravo nije tako, ono, moj život naravno ide gore, dole, a na Instagramu je nekako malo možda ravna linija, eto, nemam pojma. Kaže, sljedeće pitanje, pretpostavlja da sam malo drugačiji na kameri, a drugačiji u privatnom životu. E pa to je ono možda što je vezano iz ono prošlo pitanje, ali evo, Anastasija Grujić mi je rekla pre 2-3 dana, kao ti da daješ 100% sebe, treba da daješ 100% sebe na YouTube-u, ti si mnogo zanimljiviji uživo, ti si hodajući cirkus, bla bla bla, ne znam da li je to bio kompliment, sve u svemu hvala Anastasija, ali eto, ja sam dosta, to dosta ljudi kaže da sam dosta stegnuti ispred kamere, ne znam zašto, kao nije kao da imam neku tremu, ali jednostavno, who knows, nemam pojma zašto sam stegnuti pred kamerom, a nije jedina osoba koja mi je to rekla, to mi je reklo dosta ljudi koji me zna, tako da, eto, nemam pojma koji je razlog, ali da sam drugačiji, sigurno sam drugačiji. I to nije kao da ja nešto glumim na društvenim mrežama, nego samo nisam dovoljno opušten, eto. I sljedeće pretpostavka vezana za ovu, kao uživo si duhovitiji mnogo nego pred kamerama, to ljudi kažu. Ja ne znam. Kaže, pretpostavljam da si u vezi, ali kriješ. Pa trenutno nisam u vezi, nažalost. A da li krijem, pa kao da sam bio u vezi ranije i da sam krio, jesam. Tako da, eto, to je opet neki privatni deo života koji kao... Mogu ja i da podelim kao, ali... ne znam, eto, bukvalno se osjećam kao... Tako da, nemam pojma, ono, ako bude nešto stvarno, ozbiljno, ja ću sigurno podeliti sa vama. Kaže, druži se samo sa popularnim osobama i ponašao se umišljeno na fakultetu. Ja, te stvari zapravo je kao šta ja sad ću tebi reći, ja i ne, što bi većina rekla, ali stvarno kao ne. A sad kao kako da ti ja to dokažem, da ti objasnim, ne postoji način. Ono, ja sam stvarno baš ljubazna osoba i... svako ko god mi priđe na ulici, ko god želi da se upozna, ja se sa svakim ono, čak budem, čak i kad se ja ne osjećam lepo, ja ono isforsiram sebe da se u nekom trenutku, da budem pristojan prema nekoj osobi, ako se ja loše osjećam, samo da ne bi bio nepristojan ili arogantan, tako da definitivno nije slučaj. To što je ova osoba pretpostavila, da se družim samo sa popularnim osobama, mislim kao, znate da imam prijatelje koji se ne bave javnim poslom, imam i ove koji se bave naravno, ali to je zato što se zapravo bavimo istim poslom i onda se nađemo na isto mjesto, isto vrijeme zbog posla i onda se kao tu skontamo i združimo se, što je sasvim okej. Naravno imam i ove prijatelje iz privatnog života koje ne snimam toliko, više možda na društvenim mrežama prikazujem ove ljude iz javnog života zato što su kao oni navikli da se snimaju, pa i meni prijatnije da snimam naše druženje nego s ovim koji su iz privatnog života, eto. Ajmo dalje. Kaže ova, nisi toliko family friendly kad se ugasi kamera. Volim te. E pa hvala, i sljedeće pitanje je kao psuješ. Pa da, to je istina. Ali to opet ne znači da sam ja kao druga osoba uživo, nego to samo znači da pazim šta pričam i da osjećam neku odgovornost jer ne znam ko trenutno gleda ovaj video. Mislim kao gleda i nekad moja sestričina koja ima 6 godine i... Dobro, sad već ima 8 zapravo, ja sam retardiran. Ali imala je 6 kad je gledala pre 2 godine i sad gleda i onda samo eto ja ne bi volio da ona sluša od mene neke psovke, a opet ne, znaš, sad da je ograničavaš, s druge strane mnogo roditelji ne obraća pažnju na to što njihova deca gledaju, sve u svemu. Poenta priče, nisam ja druga osoba, samo uživo da psujem, da, pred prijateljima, ali kad bi se uživo našao neko malo dete ispred mene, naravno da ne bi opsovao pred njim, tako evo i na YouTube-u. I nije da se ja pravim da sam nešto što nisam, nego samo sam, za, eto i za tu stvar možda stegnuti da ne mogu da opsujem u videu, eto. Kaže, da pretpostavlja da sam tip osobe koja ne voli puno da sedi kući nego voliš da putuješ. Pa što se putovanja tiče, kao na različite destinacije, da upoznajem nove kulture, nove ljude, naravno da, to obožavam. Ali ovako, da više volim da izađem, na primjer, u klub ili da ostanem kod kuće, da idem u kafić na kafu s prijateljima ili da oni dođu kod mene. Uvijek sam više za varijantu da ostanem kod kuće i da oni dođu kod mene. I to svi znaju i jednostavno takva sam osoba, ne znam. Te kafe, to mi je bukvalno najgluplja stvar na svijetu, kao idemo na kafu, kao what the fuck, ono, dođi kod mene i možemo da pričamo, pritom ne pijem kafu, ali kao, ne znam, to mi je baš glupo, kao idemo sad na piće, to mi je baš glupo, ali kao,
podržavam, ne hejtim ili nešto sad da ja ljude da im sudim, ali eto, ja sam takva osoba, ja više volim da blame kod kuće, jer nekako, dobro, evo sad kad razmislim, možda to zapravo ima veze sa tim, sa poslom kojim se ja bavim, pa sam kući nekako privatniji i bolje se osjećam, nego da ono, odem u restoran, jedem i puno su mi usta i neko priđe i pita me jel može slika, ja uzmem, znaš, kao, samo eto možda zbog toga. Kaže, pretpostavlja da volim narodnjake. Pa, ono, neću da lažem, kao, da, volim. Ja zapravo što se tiče muzike, volim sve, ono, volim da slušam od Silvane do Nirvane, što bi rekli. Samo, eto, možda, evo sad, bukvalno, ono, kad razmislim, sve slušam. Znači, nekad pustim, ono, neku klasiku, nemam pojma ni ja što to slušam. A s druge strane, šta mi najmanje prijalo, ovako, u životu, kad slušam je, na primjer, Metallica, to nikad mi nije privlačilo nešto. I tehno nije. Išao sam pre na žurki, gotivio sam, sad mi nije nešto kao prijatna muzika ta. Kaže neko, pretpostavljam da pušiš i da si jako naporan. Pa za ovo naforan već smo pričali, kao nema tu šta se dokazuje, nisam, ali kao moraš da mu upoznaš da bi to skontaola, ne, Ksenija skontala. A kaže da pušim, ne pušim stvarno, probao sam više puta cigarete i nikad mi nisu privukle, hvala Bogu, i kao znam, dosta ljudi ono koji kriju da puše, ali ja kao nisam taj tip stvarno, tako da ne pušim i stvarno mi to nije zanimljivo. Ne znam, eto, kraj priče. Kaže da si, pretpostavlja da sam isfoliran, što se može vidjeti, odnosno čuti po naglasku, kao da se stidiš svog rodnog mesta. ne, ljudi, stvarno, mislim, prvo što da se stidim svog rodnog mesta, ja ono, samo što na čelu nisam istetovirao, ljudi, ja sam iz Leskovca, ili ako bi više volela da čuješ, iz Leskovac. A to što se, ja kao trudim da pričam pravilnije, od malena je moja mama meni i sestru smarala, da kažem, da pričamo pravilno, stalno nas ispravljala jer je smatrala da je tako bolje i zapravo jeste bolje. Ja sam zapravo mnogo pravilnije pričao do srednje škole, onda sam u srednjoj zbog društva dosta pokvario govor. Ali da se ja sad kao foliram, ne, ja se samo prilagođavam situaciji i sad, na primjer, kad sam sa društvom u Leskovcu, full pričam leskovački kao i oni, znači nemate ono kao sad nešto. Kad sam sa prijateljima u Beogradu, trudim se da pričam kao oni zato što, ne znam, ono, zašto bi pričao ja sad na leskovačkom kad ono, bolje da pričam pravilnije, jer svakako i oni pričaju tako, onda se, bukvalno se prilagođavam, ali nije kao od želje da kao ja njima, da ja sad kao tu nešto pripadam, ne, ja naravno sa društvom pričam i na leskovačkom u Beogradu, njima je sve to smešno, sve im je cool, ali eto, bukvalno zbog posla kojim se bavim, smatram da bi bilo bolje da pričam pravilnije, što me uopšte ne ograničava. Ja prekinuo mi se video, što me uopšte ne ograničava, jer ja i u emisijama ono nekad budem u fazonu kao pričam nešto na leskovačkom. E sad, pričao sam s mamom pre neki dan i ona je bila u fazonu kao ok, pričaj ti kao, pošto mama je tako, ja i dalje meni u fazonu, mama je tako i dalje u fazonu kao Andrija, moraš da pričaš pravilnije, stvarno baviš se takvim poslom, nemoj da pričaš na leskovačkom intervjuima. I onda smo pričali nešto i onda ona rekla ok, kao ja razumem kao akcentovanje, jer ja inače znam. Ja znam kako se pravilno kaže svaka reč, kako se pravilno akcentuje, ali s druge strane ne želim sve da kao pričam pravilno. A sad i za padeže, onda ona je rekla, bar kao samo padeže govori pravilno, jer to je kao gramatika, a akcentovanje to je dijalekat, tako da ne moraš kao. I onda smo o tome pričali, ja sam bio zvonu kao ok, hoću. I nije to sad meni teško, nego eto, samo, dosta sam se zapričao za ovo pitanje, ali sve u svemu, nije kao da se stidim Leskovca, ja Leskovac svuda ono pominjem u svakom intervju, ali želim da pričam pravilno i nije to ni kompleks, nego eto, što da ne. Kaže, konstantno kasniš, uvijek si nadrkan i jedeš 24/7. Sve Glovo, Volt i te kao dostave. Konstantno kasnim, loša navika jeste, kasnim, nekad i ne, sve zavisi ono, ne znam. Nisam, kasni, neću da lažem. Uvijek nadrndan, e sad ovako, bez uvrede, pa nisam. Pa smo skoro pričali nešto u društvu o tome ko kao stalno je u društvu i kao stalno je nadrndan.
I da li sam ja taj tip osobe, ja sam rekao da ja nisam, zato što ja kad se ne osjećam lepo, ja uopšte ni ne izađem, ja ostanem kod kuće. Tako da ja kad sam u društvu ili bilo gde, ja se zapravo uvek lepo osjećam, jer da se ne osjećam lepo, ja ne bi ni bio tu. Uvek bi pre da ostanem kod kuće, sam sa sobom gledao filmove, nego izašao da ja nekome sad kvarim energiju svojom negativnom energijom. Ali hoću da kažem da često svi imamo te neke periode kad nismo najbolje raspoloženi, tako da je to totalno okej. Jede 24/7, pa i ne baš, zbog posla sam sad zapostavio, tako da sam i smršao dosta. Ali dobro, sve okej, a ovo što se tiče dostave, pa da, poručujem dostavu, ali uglavnom je to ručak. Eventualno večera, a trudim se da doručak sam sebi spremim. Eto, već mi se spava zato što je 3:30 već ujutru. Sljedeća dva pitanja su, kaže, da li si se udaljio od Leje i da li mrziš, pretpostavka da mrzim Leju. E sad, bilo je milijardu ovih pitanja, mislim da ste skontali ono da godinu dana nisam želeo da odgovorim na ova pitanja, ali pošto je Leja mene pomenula u videu, ajde kao i ja ću. Da si se udaljio od Leje, da, jesam, i da mrziš Leju, ne, stvarno, znači, kao što je i ona rekla u njenom videu i drago mi je što sam to čuo svakako, ali da ja stvarno ništa loše ne mogu da kažem o njoj i da smo se udaljili, jesmo, sad nismo iskreno zbog razloga koji je ona rekla u njom videu, da nam se kao interesovanja su nam se razvojila, šta god je rekla, ali dobro. Ok, poštujem, ja neću s vama dalje pričati o tome, samo eto, ne mrzim Leju i da, udaljili smo se, to ste skontali, ne znam šta hoćete više da vam kažem za tu temu, ok, nadam se da ćete prestati sa tim pitanjima. Kaže, pitanje, pretpostavljam da si bio dosta povučen kad si bio mlađi i sljedeće pitanje, pretpostavka da si stidljiv. Ja sam bio stidljiv, ono što je zanimljivo jeste da sam bio dosta anksiozan, kao imao sam tu socijalnu anksioznost. Znači ja ono idem ulicom i ako vidim grupu ljudi u sred bela dana, veliku grupu ljudi koja tu sedi na ulici ili ide meni u susret, ja sam morao da pređem ulicu samo da ne prođem pored te grupe ljudi jer sam imao tu socijalnu anksioznost bez potrebe. Naprimjer ja na žurci ono kad sam ostajao sam, ja bukvalno krenem da se tresem koliko mi je neprijatno zato što sam sam bio i to je bio jedan period, ne znam kako se to prevazišao, nisam kao tražio pomoć nečiju nego eto samo sam prevazišao to sam sa sobom, što je cool, sad nemam taj problem na svu sreću i eto to je to, bio sam. Ajde da vidimo. I posljednje pitanje, kaže, mnogo si mršav, to je to kao pretpostavka. E, zanimljiva je ta činjenica da ljudima stvarno izgleda manje na kameri i niže i uže kako god, a ja zapravo imam 85 kg, sad imao sam čak i više, ali sam smršao. Dobro, visok sam 195, tako da stvarno nisam ni mali ni mršav. Jednostavno samo eto na kameri to tako izgleda, skonto sam i da kao na kameri ono kad od objektiva zavisi nešto, kao kad skroz udaljim pa se približim onda izgledam mršavio, kad kao zoomiram i onda izgledam deblje, nemam pojma, sad evo kako sad izgledam izduženo mršavo, zapravo ne izgledam tako uživo, se. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da sam odgovorio na pretpostavke koje su vas zanimale, da li su istinite ili nisu istinite. Vi pišite naravno u komentarima šta još imate, neke idejice, kakve pretpostavke imate o meni, ja ću vam svakako odgovoriti u tom novom videu. I to je to ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Idem sad da spavam pošto je, kao što sam rekao, 3:30 i to je to, hvala na gledanju. Ćao!